Zdravla, Dožinjo! Otkud ovaj zna? Nekako su nanjušili za ženitbu, ali drugo ne znaju. Hoće da slavimo momačko veče. Da svi znaju da si se oženio. Baš me briga, važno je što ti misliš. Što je? Ništa. Pa ne misliš valjda da se što promijenilo među nama? Mislim da je bolje da ne idemo u klub. Dobro, zašto? Ne želim da mi se baš svi podsmjehuju. Čekaj, pogledat ću. Možda nema nikoga od naših.